Nadam se da. Da ću uvek biti nasmejan. Vera je. Vera je. Vera je kada kažem ja znam da postoji. Ljubav je. Ljubav je služenje drugom. Bojim se. Teško da ću odgovoriti na to pitanje. Idem ka tome da se ničega ne bojim. Najmirnija sam kada? Kada sam u harmoniji sa sobom. I verujem da ću? Da ću uspeti da budem dobra baka.